I igra, pesma i muzika obeležili su ovogodišnji 27. decembar. Godišnjom priredbom predškolska ustanova Bambi proslavila je veliki jubilej. Deca predškolskog uzrasta su za svoje roditelje i vaspitače pripremili predstavu sa mnoštvom recitala i muzičkih tačaka. Direktorka predškolske ustanove Bambi, Vanja Dojčić, kaže da je za njih ovo jedan veoma poseban dan. Ovo današnje priredbe je 50 godina od osnivanja naše ustanove. To je za nas veliki jubilej i ponosni smo na sve što smo postigli u zadnjih 50 godina. Zato što je naša ustanova nizala samo uspehe i bivala je sve veća i veća i imamo sve veći broj dece. Sve predškolske grupe iz naših vrtića i učestvuju dve grupe. Jedna je iz mesne zajednice 4. juli, jedna iz Momčilo Popović škole. Ovim povodom predškolci svih vrtića imali su jedan veoma ozbiljan zadatak. Oni su se spremali za nastup nedeljama unazad, a svaka grupa je imala određenu tematsku koreografiju i različite kostime. Neki od devojčica i dečaka smo pitali koji je bio njihov zadatak i šta su sa svojim vaspitačima pripremili publici. A u koju pesmu igrate? Kako nikom. Deca su u snežu i sedam patuljaka. Šta si ti, koji patuljak? Uča. Kako je bilo spremati se za ulogu Snežane? Lepo. Da li te slušaju tvoji patuljci? Da. Zlamačeka. Kjavko. Princ. Mornari, sirene, gusari, princeze, prinčevi, životinje. Samo su neki od kostima koja su deca izabrala i ponosno iznela kroz svoje uloge na sceni gradskog pozorišta. Vanja Dojčić, direktorka predškolske ustanove Bambi, kaže da su za ovu godinu, osim predstave u Paraćinskom pozorištu, deca sa svojim vaspitačicama za sve roditelje organizovala male novogodišnje koncerte u svojim prostorijama u vrtiću.